Rudyard Kipling, ako možda sačuvaš razum kada ga oko tebe gube i osuđuju te, ako možda sačuvaš veru u sebe kada sumnjaju u tebe, ali ne gubeći iz vida ni njihovu sumnju. Ako možeš da čekaš, a da se ne zamaraš čekajući, ili da budeš žrtva laži, a da sam ne upadneš u laž, ili da te mrze, a da sam ne daš maha mržnji, i da ne izgledaš u očima sveta suviše dobar, ni tvoje reči suviše mudre. Ako možeš da sanjaš, a da tvoji snovi ne vladaju tobom, ako možeš da misliš, a da ti tvoje misli ne budu cilj. Ako možeš da pogledaš u oči pobedi i porazu i da nepokolebljiv uteraš i jedno i drugo u laž. Ako možeš da podneseš, da čuješ istinu koju si izrekao, izopačenu od podlaca u zamku za budala. Ako možeš da gledaš tvoje životno delo srušeno u prah i da ponovo prilegneš na posao sa polomljenim alatom. Ako možeš da sabereš sve što imaš i jednim zamahom staviš sve na kocku, izgubiš i ponovo počneš da stičeš. I nikad, ni jednom rečju ne pomeneš svojih ljudi. Ako si u stanu da prisiliš svoje srce, živce, žile, da te služe još dugo, iako su te već odavno izdali. I da tako istraješ u mestu kada u tebi nema ničega više. Do volje kojom govori istraj. Ako možeš da se pomešaš sa gomilom i da sačuvaš svoju čast, ili da opštiš s kraljevima i da ostaneš skromni. Ako te najzad niko, ni prijatelj, ni neprijatelj ne može da uvredi, ako svi ljudi računaju na tebe, ali ne pretjerano. Ako možeš da ispuniš minut koji ne prašta, sa 60 skupocenih sekundi. Tada je ceo sve tvoj i sve što je u njemu. I što je mnogo više. Tada ćeš biti veliki čovjek, prijatelju moj.